Zarvamo i ovo kaže, vreme, ja pa opustim se i Žika uđe neki double leg, zakačim i samo osjetim kolom, blup, blup, kako ono, izađe, vrati se, prednji strani i zadnji ukršteni ligament, znači strani i zadnji su se istegli, prednji je puko do 20%, znači 80% se pozdravio, tada sam išao kod 10 specijaliste, 2 radiologa, 4 fizioterapeuta, 2 kiropraktičara, 2 ortopeda, 10 tačno. Ne lažem, koji su mi svi rekli, to je bilo to od sporta. To su mi isto rekli kad mi ovdje ovaj AC joint, što drži ključnu kost, puka, ma još svašta šta su mi rekli specijalisti. Pluća mi rade samo 40% u školi sa 14-15 godina. Su mi rekli, udahni duboko, duboko, je to sve? Kažem, da. Imaćeš uvek probleme sa sportom. Ili jumpers ni, nemoj da trčiš, nemoj da skačeš, slabi laktovi. Ti si sve stručnjaka bio, svi su ti našli po neki problem. Svi su me, da.